Predrag Popović, kandidat SRS za gradonačelnika Beograda biće Miljan Damjanović. Dobar je momak, glasaću za njega. Možda će i on, ako mu Šešelj ne naredi drugačije. Drago mi je da je Peca Popović prepoznao kvalitet, ali moram i da mu poručim da i mi dobro znamo da ipak on negde u dubini svoje duše podržava ideologiju srpskog nacionalizma, tako da mu hvala na ovome. A što se tiče Šešeljeve podrške, ja imam je nedvosmisleno od prvog dana. M. Vidos, Miljan Damjanović, Vojislav Šešelj je 2000. godine rekao da će Rusija ustati na noge, tada su mu se svi smejali. Pa to je istina, to je bilo u Saveznom parlamentu posle petooktobarskih promjena i govorio je da je nama mesto ka istoku i da sunce izlazi na istoku i da će Rusija stati na noge i kao što se vidi dolaskom Vladimira Putina to se i potvrđuje, tako da pravac integracija sa Ruskom federacijom. Radikalno dosledna, Aleksandar Šešelj, a ne Aleksandar Martinović. Miljan Damjanović, a ne Aleksandar Vulin. S Miljanim Glamočovim Varga, a ne Zorana Mihajlović. Pa ovo je zapravo pravo poređenje da u Srpskoj radikalnoj stranci nema preletača. Mi smo dosledni svoje ideologije, u najtežim trenucima smo ostali u Srpskoj radikalnoj stranci. Kao što znamo, ovi likovi su menjali više stranaka sve dok nisu došli na vlast preko Srpske napredne stranke. Zoran Čičak, funkcioner SRS Miljan Damjanović, kaže da je Šešelj i dalje u zatvoru samo da bi se sačekao kraj posete Edi Rame. To je period kada se spekulisalo o tome da će Vojislav Šešelj izaći iz Haškog tribunala i poklopila se poseta tada Edija Rame. I vidite da sam bio u pravu. Odmah nakon te posete, vrlo brzo nakon toga, Šešelj je triumfalno došao u Srbiju. Vladimir Ilić, Miljan Damjanović je političar kakav je potreban Srbiji u ovo vreme i potentne politike sa stanovišta ekonomije. Dobro, ovo mogu samo da se zahvalim ovom Twitterašu, ali mislim da su Srbiji potrebne korenite sistemske promene i pošteni ljudi, a za ostalo ćemo lako. Joker, kaže Martinović da Miljan Damjanović nikada neće biti Siniša Mali. Pa baš zato je i kandidat. Niko ne može da stekne 24 stana sve malog. Pa meni je drago što mi Aleksandar Martinović tako pohvalio, to je bilo u parlamentu, jer smo mi iznosili podatke štetočinske gradske vlasti. Tako da sigurno nikada neću biti Siniša Mali, ne samo zbog činjenice oko tih afere 24 stana, već nikada neću biti ni direktor agencije za privatizaciju i vršiti štetočinske privatizacije. Predrag Popović. 5 puta bolje od Šešelja kotira se njegov saradnik Miljan Damjanović. Veće šanse se daju i Marija Šeripović 1500, Jeleni Karleuši 1500, Ani Bekuti 2000 i naročito Draži Petroviću 500. Ovo su kvote kladionica koje su izašle, gostovao sam baš na nekoj televiziji, nisam ni znao i vidim da su odredili kvotu od meni, da je kvota na mene 1000, a na Vojislava Šešelja 5000, ali jedna tu stvar ljudima ne ulazi u glavu. Prvo, Vojislav Šešelj ima bolju kvotu nego Aleksandar Vučić, koji uopšte nije stigao na listu kladionica, a s druge strane, Vojislav Šešelj je samo nosilac liste, on nije kandidat, tako da nikakve kvote ovde su nerealne. A inače nas i ne interesuju te kladionice. E sad, ovo je nešto CCR. Miljan Damjanović se istakao kao nosilac upaljača Šešelju, tako da je sasvim logično da on bude gradonačelnik. Ovo se odnosi na paljenje hrvatske zastave i koliko imam informaciju, vodi se krivični postupak, samo nikako, iako ne bežim od policije, nikako da stigne ta krivična prijava. I to da sam se istakao sa upaljačem, to je politički gest i uvek ćemo učiniti neki političku propagandu da podsjetimo na sve one države odakle su proterani Srbi i gde je prosto okupirana srpska teritorija, ovde govorimo konkretno o Republici Srpskoj Krajini.